Saša Čolak, predsjednik udruženja pčelara Kikinda, preneo je svoja iskustva iz Banata na lajkovačke pčelare, kada je reč o suncokretovoj paši. Svaka mikrolokacija ima neke posebnosti, odnosno specifičnosti, odnosno na druge. Ja ću govoriti o toj banatskoj priči, o suncokretovoj paši, o nečemu što u suštini dosta pčelara zna, ali nikad nije zgoreg utvrditi gradivo. I svakako se nadam da ću bar nešto novo uspjeti da prenesem kolegama pčelarima i kada budu došli dogodine kod nas da će opet nekako lakše da funkcionišu nego što su pre večerašnje večeri. Kako iskustvo imate sa lajkovačkim pčelarima? I da li su oni radi da prihvate savete kolega iz Kikinde? Održavao sam predavanje, dosta više ne znam na koliko mesta i verujte mi, ovo mi je prvo predavanje gde imam tremu, gde praktično ja sad treba da stanem ispred mog nekog mentora, što bi se reklo, ispred Milete Markovića, da prenesem sobstveno znanje i verujte mi da mi nije tako strašno i opasno, ali trema neka postoji. Da poučemo jednu paralelu, kako izgleda pčelarenje u Lajkovcu i pčelarenje u Kikindi? Otprilike nebo i zemlja. U čemu je razlika? Velika razlika. Mi u Kikindi imamo isključivo suncokret i ništa više. 90% zemljišta, ukupnog zemljišta je pod njivama, znači je kultivisano. Tu izuzetno malo nekih paše ima koje mogu da podrže ili zapravo ne postoje paše od koje bi moglo nešto da se izvuče. Ovde kod vas je situacija i klimatski drugačija, bolja, povoljnija i što se tiče pašnih uslova, počev od džanarike, mi to kod nas u Banatu kažemo ringlota ili ringlov, pa preko bagrema, pa na kraju kad dođu kod nas u gosti. A mi smo u Banatu, verujte mi, uvek imamo neku poštapalicu kad pričam o pčelarenju u Kikindi, ko nauči u Kikindi da pčelari, taj će biti vrlo dobar pčelar čak i na Marsu. Osim Lajkovčana, predavanju koje je u ponedeljak održano u velikoj sali gradske kuće, prisustvovao je i veliki broj pčelara iz drugih opština. Posle nekoliko uzastopnih loših godina, kao što je bilo recimo pa i prethodne dve godine, teško je okupiti, treba zaista predavač da bude, da kažem, jedno veliko ime u svetu pčelarstva, u svetu praktičnog pčelarstva, i ovoga puta, s obzirom da je Saša Čolak, znači iz Kikinde, došao, mi imamo ovde goste večeras, ne samo naše domaće, da kažem, pčelare, već imamo goste iz komšije, iz Lazareca, Valjeva, Beograda, Kosjerića i tako dalje. Tako da, prilično su posećena, s obzirom, kažem, na loše godine koje su, nadam se, ipak iza nas. Narednim predavanjem, koje će održati Aleksandra Nikolić iz Aleksandrovca, završit će se ciklus predviđen za novembar i decembar. Predavanja će biti nastavljena u januaru i februaru naredne godine.